Kada smo već u društvu Borisa Bizetića, ne možemo da se ne setimo, bar sa nostalgijom, ja, što se mene tiče, onog predivnog perioda kada ste vodili rokere s Moravu. I onaj njihov humor, i koliko je to sad deo neke naše nostalgije? Moguće je, jer su rokeri s Moravu sa tadašnjih 19 longplay ploča i skoro 200 pesama koje sam napisao, do 91. kada sam tu stvar malo pečatirao i voskom zavario. Dakle, tih nekih 15 godina te faze rokera s Moravu i mog delovanja je ostavilo nekog traga, jer danas srećem mlade ljude koji kažu da im je prva ploča bila neki singl rokera, koji kažu da su se na venčanju svom, pre ne znam koliko godina, zabavili uz tu i tu pesmu rokera. Dakle, eto praktične primene pesme koja prolazi kroz život. Moguće je da svi segmenti muzike, umetnosti ili kulture koji ostavljaju trag i podsjećaju nas na naše bolje juče, prekjuče ili ko zna kad, i jesu onda nešto što možemo da podvedemo u kategoriju nostalgije, ali iskoristit ću priliku i obradovat ću sve one koji misle da takvog humora, takve zabave, takvog štosa ili karikature i parodije nema. Kad ono ima. Da sam baš preksinuć oko 3:30, ujutru u zoru naravno, završio 20. jubilarni album Rokera s Moravu. Čestitam. Hvala. Te ću ga, nadam se, prezentovati i kod vas, jer je to sada nešto što pripada ovom vremenu, jer sam uspeo da u istom stilu, na isti način, dakle kombinujući nespojive aranžerske trendove popa, roka, narodnjaka i sve gore. Dakle, to zvuči. Sve ono što sam ja radio kao štos do 91. od 92. do danas mi ozbiljna muzika. Pokreće mi creva, jer to drugi rade ozbiljno. Ja sam pravio štos, a oni to rade ozbiljno. E, sad sam se ja ponovo vratio na štos i napravio sam 23 nove pesme, te će od te 23 čekamo pesme... Čekamo tu nostalgiju za prije godina. Kako si ovo sve lepo rekao, ali ja sam zadivljen. Na jedan vazduh. Daj sad ti kažem, izvini Suzana, ono što je Boris radio, svi smatruo da je to tako neka laka zabava, neka jeftina zabava i tako dalje. Ta muzika će nostalgično delovati tek na buduće generacije, kada bude zbog globalizma ili zbog mnogo čega što nam se dešava, što nas dekodira, pravi bezosećajnju i tako dalje, skidem šajkače, to će tek u tom vremenu biti kada taj način, takav humor jedan zdrav, jednog divnog kraja i uopšte takav jedan mentalitet ili i jezik kojim Boris govori tamo iz rodnog kraja njegovih predaka, te će imati značaj, kao što i u mom slučaju isto, ne govorim ovo da bih sada sebe nešto rekao, ali svojim najvećim uspjehom smatram to što sam imao sreću da budem most između generacija koje su stvorile ovu muziku koju ja interpretiram, koji su je pevali i čuvali je do dana kada sam ja nastao, a ja sada nastavljam, bivam most među generacijima koje će više ceniti tu radnu muziku. Vi cenite gde najviše, na kom je mostu najviše nostalgije od ovih. Pa mostovi sad aktivni. Samo mi reci stih neki novi iz ovoga i da najavimo Luisa. Pa ja sam se potrudio da dokačim i savremene teme kojih nisam mogao svoj vremeno da se setim. Pa zvuči ovako. Pa zvuči recimo, tu je pesma SMS koja govori o tome kako u refrenu šta sve neće Srbin da izmisli, a svi viču SMS, SMS i tako dalje. Dakle, mobilni telefon kao sastavni deo svačijeg organizma. Kaže, cijelog dana ga vucaram u ruci. Pa onda pesma o splavovima. Splavovi su neka velika značajka u našem velikom gradu. To je pesma Meraklije. Kako kaže? Pa ću slušati što ti pričam sad kako gadi. Jeste, kupi plošu, brate. Ne, poklonit ću ti. Dakle, svakako sam morao da zakačim tabloide koji kače sve. Jer tabloide... Imali stih neki, bez toga ništa? Kako da ne, puno je stihova. Reci. Ma ne umem. Ali ću ti reći, recimo, kako počinje pesma Silikoni, Silikoni. Počinje ovako. U ulici Strahinjića Bana tanga gaće vire sa svih strana. Staniša Sošić, Boris Bizetić, Suzana Mančić i moja malenkost, jel? Ovako, Staniša, ja sam stalno razmišljao, da li ti to ikad neko rekao, da li si ti prosao u Vranjansku pesmu ili u Vranjansku pesmu tebe? Ja sam imao sreće da sam se rodio u tom kraju koji je tako jedno vrelo, jedan nepresušni izvor ili bar bio ili još uvek jeste. Uvijem da se tradicija nastavlja kao što je Vranje, koje je tako jedan mali prostor, jedan grad koji ima svoju muziku.
Prema tome, pesma je... Samo sam imao sreću. Da se radiš tamo. Ja sam se samo uklopio u sve ono što su moji veliki zemljaci, tvorci te muzike i oni koji su je čuvali do mog dolaska na svet i u svet muzike, da nastavim njihovo delo. Sad ovako... A, ili mogu ja nešto da pitam? Evo sad mi nešto pada na pamet, ja obožavam da slušam Stanišu Stošića. Ali vidiš, nikada mi ne bi palo na pamet da vodim ljubav ili da se ljubim sa nekim dok slušam petlovi pojavano. A zašto, zašto, zašto? Pa ne znam, ne znam, ali... Verovatno ja suviše. Ako jednom vidiš Mariju, to si ti komponovala, tako? Tebe da koncentriš u stvari ova karnata živima. Jesu. Stvari tekst, razumem, ona je više za instrumentale. Da, da. Pernata živina, da. To je nesmeta. Smo petlova. Da, da, petlovi. Uživam u pesmi, ali... Ali pati, to nisu ti petlovi, to su oni lažovi. A, da, da. Petlovi lažovi. E sad ovako, meni, i ovo sam tebi tobio, nije mi odgovorio na pravi način, ali dobro. Ti si komponovao pesmu, verovatno... Jeste, rekao se rodi baš tu, a ne na nekom kamenjaru gde ne znaju dva tona. Ovo ćeš reći da je moj dormitorci, jel? Ne. Uopšte nisam imao tu. Nismo i mentovali. Ali je to istina, jel? E sad ovako, čujem da si ti komponovao tako što uzmeš telefonski imenik, prošli put su bili Sidora, Marija, e sad je došao na red ko? Koliko si žena stavio u pesmu? Govoriš o ženskim imenima? Da. Ili ti imenima? Sve što sam napisao, a zove se Tamara, Marija, tako je plakala Isidora, Arabela i Vivaldi ili već šta, je napisano slučajno, sve po melodiji imena. Nije bilo posebne namere, osim možda kod Isidore, koja je nastala tako što sam sreo jednog poznanika koji mi se pohvalio da je sinoć baš dobio ćerku, a stvar se događa 71. pre 35 godina. I ja onako, kao, sad ću ja nešto da učestvujem u njegovom slavlju, kažem, idem kući da napišem pesmu koja će se zvati Isidora. Dakle, napisao sam pesmu, a sticajem okolnosti, kroz mesec dana je tada nepoznati pevač Radoj Vučković stupio u kontakt sa mnom i ja mu samo iznedrim tu već napravljenu Isidoru i ono, eto, i tako plakala i danas plače. Pa, ona možda plače, ali Rade svakako ima razloga da se raduje. Ova stvar nije tako lako svarljiva, jer mora čovjek da ima određeno iskustvo da mu prođe vreme da bi iz određene pozicije mogao da shvata ili ne shvata svoj život. I nismo u istoj poziciji mi i naša deca. Svakako da nismo, bez obzira na polu napunjene baterije. Jel čujete, deco? Jel čujete? Da, da čuju. Ne, deca čuju, nego ovi drugi da li čuju? Da. To što Staniša godinama peva kao što ga peva i reprezent je jednog područja, samim tim jednog mentaliteta i muzičkog mentaliteta i njegova privilegija, on ima tu, kažem, sreću, tako ja to doživljavam, ali kao slušalac, dakle ne kao autor, kao slušalac, se uvek, kao što bi sada rekli, više primam na to što ima melanholiju, bez obzira na tekst, muzika Vranja ili Makedonije, instrumentalno, kad mi svirate, ja odmah pogađam moju frekvenciju, moj živac, a sad još, kad dođu i tekstovi koji su to dopunili i koji samo onako te još više zgnječe, govori o tome da neki ljudi u nekim krajevima ne pristaju na prolaznost. Tako bi mogo da...